Kaj šutite bro, pozdrav još na klip vamo tamo scope ovde ex scope ex new loyal vtf. Danas smo na red rose-u. Malo ćemo se zajebavati pre upena, tako da to je to, ajmo 5 od 5, ne može da baciti ovo govno. Jovane, dao si mi neki plastičan digov, jebote. Na vodu. Na vodu bro. Pa evo skidam tipak. Nego Elegijah ovaj klip neće smisliti. Aha, šta ovaj? Ovaj neće nikad, pa neću je bio. Najjače mi je bilo ono, kompanijo. Inače, ljudi, posjetite... Pozdrav kompanijo, stale za jebancije. Ne, gdje ste kompanijo... Ne, kako ide? Trebam ja pogledat, ja stvarno... Pozdrav zavolim. Kompanijo. Nije pozdrav, brate, gdje ste kompanijo, tako nešto, joj, jes... Tak, sad će... Čekaj. Ajde, priči ti. Joj, Jovan, jebim ti se me. Gdje ste kompanijo, ostalo za jebancije, tako nešto, neko je lefto channel, znači... Vidi sk ima, znači... Gdje je Gansa, dosta tekanja. Sad čekaj, ja uvećim ga čujen ucak, Jovane jebat ću ti seme snimam, nemoj. Gdje ne smaraj, jebijem li ti mater. Jebijem li ti seme. Inači ljudi, bio sam banovan od strane dragog vođe i bivšeg youtubera Davor Corlone, tako da ovim putem klipa mu želim jebati svu porodicu koja mu je živa, tako da... Veliki pozdrav za njega. Ček da ti damo gan. Gdje je ovaj Elegija mali ovaj? Mali ja isto godište, bravo. Vređa je u stvari nisi vređa, what? Ajde brže daj. Ja mali kao isto godište, kao ne zelje. Kao bravo, vidi mene nigira jebote. Hej, jesam ja. Eto, nemoj se mi pucao. Ma jok, šta ti je? Možeš da te rešim sad u dva hita? Pup. Aj. Pup. Ništa. Šta aaa? Joj, sad se neš pomerit. Zer. Gdješ mene peglat? Evo ga, našao sam. Sluša. Znači, ljudi, kompanijo i ostale zajebanci dobrodošli u jedan novi klip. Gasi, copyright ću dobit. Copyright ću dobit, gasi. Od samog sebe. Logično. Samo pritiskam F, saka mi zavode kompanijo. Zeg. Inače, ljudi, ovaj klip je bez veze s vezem, znači sni... dođi Jovane, dođi u ovu sobu. Dođi. Snimamo klip, znači rent na debila. Ma jebem ja debilu mater. Ovdje ti spavaš. Ovdje ću te ja jebem. A čekaj, šta je ovo jebem, ovo kada? Zeri, ovo džakuzi u sveg. Znači Baggy i Anit je organizacija, znači Alight, znači svi ulazite, ne zeri. Nemoj ispavam nešto. Anit, hoćeš da napravimo našu organizaciju? Pa evo imamo. Jel te, jel Trkens i ovaj, jel bilo koji vlasnik tu? Nije, zeri. Ej, nabavite nešto para, ne mogu ništa da igram. Ne ništa para. Ovaj na skill arena imaš. Čekaj, u sefu. Stani u sefu, ništa je doma. Sve da kupim GPS u pičku materinu. Čekaj, ima neko da je vlasnik. Gdje možda mu ubijaš stop, samo nešto vidim da li ima. Imam dva metka, sad te ne mogu joj nakupit. Lovaj, majmu. Sniper. Lumixe, jesi vlasnik nešto neka zajebanci na serveru? No nisam ja ništa dati. Nisi čepovi neki. Znači, ništa ljudi, to je to klipa, znači sad ću vam poslovo snimit klip dok setovi tablerone svoje pozicije pa da se idemo zajebavat. Tako da ono bit će sprvnja, znači klip zveze bez veze sveze zveze veze bez veze veze, bravo, ajžro.